Gospodine direktore, zvanično grejna sezona je završena. Ne bih da ja ocenjujem sezonu, ali koliko znam, bila je gotovo besprekorna, bez većih problema, ali ipak vi o tome recite. Pa tako je, evo, juče je 15. april, zvanično je završena ova grejna sezona. Kao što ste rekli, još jedna grejna sezona je, uspešna grejna sezona je za nama. Ove grejne sezone nismo imali apsolutno nikakvih problema što se sistema tiče. Imali smo, kao što svi znate, jednu veliku promenu, a to je sredinom januara. Promenili smo energent, znači od sredine januara energana Senjak i gradska toplana radi na komprimovani prirodni gas. Sam taj prelazak bio je izuzetno komplikovan zato što se dešavao u sredu jeku grejne sezone. Mi smo to uradili baš onako školski kako treba, naši korisnici to nisu ni primetili i od tada do danas mi našu toplotnu energiju isporučujemo korisnicima koristeći komprimovani prirodni gas kao energent. Kao što sam rekao, nije bilo nekih problema, nije bilo ispadanja sistema i sve je to, da kažem, plod mukotrpnog rada tehničke službe u pauzi između dve grejne sezone. I naravno velikog ulaganja koje ste imali. Dobro, one kompletnije i opsežnije analize će tek uslediti što se toga tiče. Ono što želim da vas pitam i verujem da interesuje naše građane, da li ćete i narednih dana shodno s poljnim temperaturama uključivati svoje postrojenja? Pa i pored toga što je grejna sezona zvanično juče završena, evo mi smo jutros nastavili sa grejenjem, naša postrojenja su nastavila sa radom iz razloga što je jutros bila temperatura čak i u minusu. Mi po odluci, uslovima o odluci o načinu snabdevanja koje je usvojila gradska skupština imamo obavezu neke vrste pripravnosti tamo do 3. maja. Mi smo apsolutno spremni da u svakom trenutku u zavisnosti od spoljnih temperatura ponovo pokrijemo naše postrojenje. Što se narednih dana tiče i praznik, ja verujem da to sve naše korisnike zanima. Imamo prognoze da će biti nekih 23-24 stepena, tako da apsolutno nema potrebe u narednim danima grejati, ali već tamo sredine nedelje očekujemo pad temperature, da ćemo naravno pokrenuti svoj sistem i isporučivati toplotnu energiju našim korisnicima kako bi im bili topli stanovi, u zavisnosti od toga koliko će temperatura da padne, odredit ćemo režim grejanja, da li će to biti samo ujutru i uveče ili ćemo preko celog dana grejati. U svakom slučaju nećemo dozvoliti da naši korisnici imaju padne stanove u narednom periodu.